Koje ime vam prvo padne na pamet kada kažemo jak traktor posljednje generacije sa preko 350 konjskih snaga? Pa koji drugi nego klasa Xion 940? Hajde da pogledamo kako jedan od njih radi. Obrađujemo oko 5000 hektara trenutno, 50% je uglavnom površina šećerna repa, ostale su žitarice i industrijsko bilje. Imamo 5 teških traktora, imamo 10 do 12 traktora koje su za međunarodne obrade. E sad kad kažete da imate 5-6 i nekoliko drugih traktora, jesu li oni istoga brenda, za koji brend ste se odlučili? Pa uglavnom je to Axion, klasu i traktori Axioni su za velike površine koje rade, znači teška oranje pripreme, to su Axioni, imamo jednog Seriona koji je prisutan. I koji je razlog, kad ste kupili prvo klasu traktor i zašto ste opredelili baš za taj brend? Prvi traktor klasu koji je bio je Axion 2007. godine, ovo je sad druga nabavka tih traktora Axiona, prva je došla do 20.000 sati, sad smo zanovili opet sa Axionima. I koji je razlog, zašto ste se odlučili upravo za Axione? Pa prvo zato što je pouzdan traktor, proveren kvalitet, servis koji nam je stalno prisutan i znači, naravno ekonomičnost koja je kod tih traktora. E sada, da li to i vama pomaže da lakše organizujete proizvodnju sa manjim brojem izvršilaca? Pa naravno, ti traktori rade uglavnom u sezoni 24 sata, dva izvršilaca po mašini i znači, mi u roku 70 dana svaku operaciju završimo što smo započeli. E sad, da li vam se događalo da imate eventualno i neki defekt tokom procesa proizvodnje i kako to funkcioniše sa servisom, jel se oni brzo jave, vama je bitno tu i vreme? Pa, naravno da je Almex jako tu puno opremljen sa servisom, znači imamo servis na 30 km od Crvenki koji nam je stalno prisutan i ta njihova podrška nam puno znači, jer znamo svi da nam je taj moment kad radimo operacije jako bitan u slučaju da mašina stane. E sada ovako, da li se to često događa? Ipak niste kupili mašine koje se verovatno mnogo kvare, ali bitno je naravno da imaju servis. Koliko se one često kvare? To je vrlo, vrlo, da kažem, retko. Znači, retko da se desi kvar. Mašine već imaju, znači, kod nas na nekih, da kažemo, 5 godina, doguraju do 16-17 hiljada radnih sati. To je, znači, 3000 sati godišnje, što je jako puno, da kažem, vremenski se radi s njima. Ova nova serija sa Iveco motorima je jako, da kažem, ekonomična, znači jako su mali potrošači, znači mogu da kažem, na odnosu na naše ostale mašine, kažem konkurentne, da ne se govorim koje su, da su prvi na tom mjestu. I sada ako bi ovako, eto, neki vaš drugar, kolega ili neki poslovni partner želeo da nabavi neke takve mašine, šta biste ga posavjetovali? Od velike serije, seriju Axion 900, znači, a od serije od 160 konja ove Arione, koji su znači izdržljivi 100%. Mislim, u našem sistemu gde puno mašina imamo i puno hektara radimo, za kratko vreme, puno radnih sati se pokazalo kao broj jedan, da kažem.